Izjava visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja da Evropska unija ne bi smela da dozvoli Rusiji i Kini da preuzmu kontrolu nad situacijom u Afganistanu je za žaljenje, izjavio je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. Ako šef spoljne politike Evropske unije razmišlja u takvim kategorijama, onda mi je žao država članica koje su prisiljene da slušaju takvu filozofiju i očigledno podržavaju. To nije ono što treba da brine gospodina Borelja. Treba se brinuti da Afganistanci što pre smire svoju državu. A taj mentalitet ne treba dati Afganistan Rusiji i Kini je iz serije razmišljanja ili-ili. Neka zemlje izaberu ili su sa Zapadom ili sa Rusijom i Kinom. Tužno je da upravo ovakvi ljudi izrađuju spoljnu politiku Evropske unije, primetio je ruski ministar. Josep Borelj je nedavno izjavio da Evropska unija ne može da dozvoli Rusiji i Kini da kontrolišu situaciju oko Afganistana. On je napomenuo da se sada razgovara o budućnosti Afganistana, mogućem formiranju vlade nacionalnog jedinstva u kojoj mogu da učestvuju različite političke snage, uključujući i predstavnike bivše vlade, prenosi Sputnik.